I evo nas uživo na Gamescomu 2019. godine, sa mnom je najbolji ortak. Može da se predstaviš našim gledalcima? Najbolji ortak, šalim se. Ćofi, Filip, drago mi je ljudi, gejmeri, pozdrav svima. Kako si se našao ovde kod nas na štandu IGN Adrije? Da li pratiš naš sajt? Zapravo su me dovukli, vukli i pretili, ali pratim sajt i veliki sam ljubitelj gaminga, volim igrice, tako da sam uvek za ovo. Napred IGN. Mene se zanima kad si rekao da voliš igrice, da li igrice uvek zoveš igricama ili igrama? Mi pravimo baš veliku frku oko toga. Onda bolje da ne odgovorim na ovo pitanje. Meni je igrica. Pa dobro, kao igrica neka mala igra, igre su kao velike stvari, ali možda mi kažeš recimo koje su tvoje omiljene igre ili igrice? Podrazumeva se Witcher 3, umetničko delo, to više nije igra, to je umetničko delo, imamo takođe Skyrim koji je odličan, naravno GTA 5. Volim te open world dugačke koje imaju priču, Metro koje se razlikuje, ali predivna igra i čekamo naravno Cyberpunk, podrazumeva se. Sjajni odgovori. Reci mi, pošto se godine evo bliži kraju, da li si igrao dosta igara koje su izašle ove godine i koja je po tebi recimo najbolja igra 2019. Metro Exodus je izašao 2019. je li tako? Ja mislim da je Metro, ćao ljudi, mislim da je Metro bez sumnje najbolja igra koju sam igrao, priča, gameplay, sve. Naše utiske od 2019. moćeš da vidiš na našem sajtu gde ćemo raditi izbor najboljih igara 2019. godine. Hvala ti još jednom što si došao malo da nas posjetiš, kapiram da danas imaš dosta fanova ovde i gužve. Kako se snalaziš na sajmu? Dobro je, naporno je, ali sve su to ordaci, moji pratioci, tako da za njih uvek vreme. Hvala vama na pozivu, uživajte, čuvajte se, topli pozdrav. Hvala što si bio najbolji ortak, vidimo se. Ćao.